Evo, dolekovaćemo. Moment kada Sale pije lekove i na pitanje hoćeš vodu, kaže imam vino. I kako je razlika između vina i vode? A popio si već? Pa, popio sam što. Aj ponovo popi neki lek. Ore što si ti spao. Daj ono što si ti trebalo da porazim, da? Pa nešto to ti je. Znate, što je Sale malo pre izjavio? Kaže, Žiči, Žičo, donesi mi leci. Leci, da. To su u stvari lekovi. A onda je rekao, ja ću ovde tako da uštenim lekove, da je to strašno. Ne stiže kada ti je rekao. Nema veze, imaju na brodu pogrebnika, tako da nije problem uopšte. Može, odmah Miličić ti sporuči iz inostranstva, jebi ga. Aj, živjeli, da smo mi živi i zdravi. Aj, živjeli. Žičo, jesi ti živ dole? Žičo, ne ti leti. Žiče nam je već tri put pao u brodu. Jebi, kapitane, a šta treba ovde da moj brod? Aj, kaži mi šta treba, kada on pometi o svoj trici. Šta? Šta, pa brod pometi, vidi sam. Kako bride sam? A ide sam, ide, svađa se. Nema bride, isključen ti auto pilot, jebote se. Isključen mi je milivo, je. Miško, vozi Miško. A, vozi Miško, a? A, pa jeste, evo ga, drnda Miško. U stvari, on može da nas vozi do Kostance, jevi ga. Upođa te, ja vozim do Lapu. Kako se zove ovo selo, Miško? Sirenovski. Nije, Sirenovski. Prženje, nije. Kako zove selo? Požežno. Evo nas kod sela, Požeženo. To je to. To su najbolji tereni za Šaran. To su najbolji tereni za Šaran. Piši Šaran. E, show program, kaže, ja ću ovde tako da usedim lekove da je to strašno. Na leci. Kaže, Žiče, donesi mi leci. Ja, Žiče da nije pao ponovo, je. Nije, jednog. Ništa, samo glavo desi je.